5 hours later. Kako simpatična dama. O, brate, odakle si ti, brate? Ja sam iz Novog Sada. Odakle si I ja ti? isto. Ti si moja sugrađanka. Da. Ko bi rekao da je sugrađanka moja? Pa Ali ja to... sam tranđa. Šalim se, nisam. Pa i da si tranđa, meni čak što više možda i odgovara više. Me zjebavaš? Pa malo onako egzibicionizam. Što se kaže. Me zjebavaš ti, dečko. Čekaj, znači nisi tranđa? Nisam, brate, zjebavam se. To mi odgovara. To se remeti. A otkada... Zajebavam se, koji ti? A ipak koji si deo? Koji si deo? Nisam tranđa jebate, zajebavam se bre. A daj, nemoj me više brinuti. Ja odmah se uhvatim za guzicu, čim pomeneš tranđa. Uplašim se. A koji si deo, koji si deo? Adice. I ja isto. Nemoj da pričaš. Gde si u Adicama? Pa kako, Slavujeva ulica, znaš gde je? Ja sam tu, brate. Ništa, dođi. Čekam te. Ajde. Ajde, sad ću doći, idem kući sad upravo, majke mi, ja sam, pa, izvini, ja bih ga, ja sam Slavujeva, Tomer Osandića, to ti isti kurac, paralelno, odmah ovako. Evo, čekam te, pazi, tri, koliko, evo ti broj, evo ti broj, evo ti broj, brat moj. Ništa, šalji mi. Čekam te. Sorry, evo ti Insta. E, Insta, Insta, bolje da Insta je nekako laganiji za komunikaciju. Ma da, aj ćao, evo ti ga. E, Sarkezi, sjajno. Sjajno. I šta evo, sad ćemo mi to da vidimo. Pa šta komšija mi je, brate? Pa komšija, pa nismo, bože me sačuje, šta sad? Šta sam ovdje, komši živi mi u ulici bukvalno mi živi. A nisam neki, bože me sačuvaj. Ti si Ana. Zaključan profil, dečko. A zaključan? Da, a ti si? Pa ima neka dva profila u. A ti si? Ovo što je zaključan, 4, brate, jesi deram stvarno? Joj, izvinjam se. Dereš se čoveče, evo i meni probudi komšije, polako. Brate, nemam baterije više, ajde. Ana Šarkezi, jel' tako? Da, da, brate. Ništa, evo, ajde. Ana, ništa, onda javi se. Čujemo se, ajde, brate, moj komšije. Ajde, čujemo se. Ništa, ljudi, gasim live. Šarkezi, znači, dolazi tu. Okej. Okay. Bilo je kao san, sijao mjesec mlad, bilo je meni sve, bilo kraj žene te. Posla mi poruku, če da imamo šta je posla. Aj nazoveš, imaš za 6-3. Imam. Sad ćemo mi da je okrenemo. Imam bali. To bože. Da se nađemo. Ona bi odmah se... Ona hoće stvarno se nađe za 10 minuta. Kako? To bi bilo dobro da snimim. Da se upoznamo. Kaka divna devojka, vidi. Hoćeš? Zašto da ne? Zašto da ne? Ja sam skroz... Skroz sam otvoren, što se kaže. Evo, poslao je broj. Ja sam krenula. Kako sad ja nju da tu skamujem? Kako ću ja da je skamujem, druže? Ne mogu da ugasim live-u, pičku. Stop it. Get some help. Ja sam krenula. Kako si krenula? Puška te ubila. Nek dođe u live. Tu sam za 10 minuta na telepu, sam idem peške. Ho. Važi. Evo, memorisao sam broj. Sad ćemo mi nju da okrenemo. Nema ništa, majko. Od tvoga veselja. Evo da vidimo, Ana. Korisnik Telenorove mreže nije trenutno dostupan. Izjebala me. Crkva je baterija možda. Krenula sam, nemam neta, kreći. Mnogo jaka likuša. Kako ja sad ne mogu, tu, to mi 100 metara od kući. Daj vičem, probudit ću nekoga. U što mi se piša. Kako ja sad tu Sarkezi? Gde ćeš ti Sarkezi, vidi ovo.
Neke piercinge, šta je ovdje te spopali neki piercing? Krenula s tele... Kako da je mahnem, mok te mas... Čekaj, sve mislim da sam dobro kopirao broj. 6, 3, 6, 6, 6, 6. Pa to dobro je broj. Dobar je broj, valjda. Ček da vidimo. 063. Korisnik Telenorove mreže nije... Skamovala me možda stvarno. Da li da odem do ćoška čisto da se usere? Ne beži. Zamisli milicija mi dolazi. Zamisli milicija. Stoj! Ruke gore! I, a ja... Milicijo, prosti mi... Zamisli, skamuje mi. To bi bilo dobro. A de... Idem prvo da pišam, to je dobro. Bešiktaš mi puče, pijem vode ko... Čekaj sekundu. Ajmo ljudi glasanje, da li da odem ili da ne odem? To mi je neki 100-200 metara od kuće. A šta kak da je kažem za live? Idi, a? Moram se obući. Ne idi. Baša moj kaže, ne idi, idi, idi. Idi, majke, ja ga. Blentave. Moram obućem se. Da li da ostavim upaljen live, jebote? A? Šta vi mislite? Aj, ostavit ću live. Uj, sam da stajem na očare. Ja noću ne vidim, ćorav sam. Jebi ga, vi ste odlučili. Šta da vam radim? Ljudi, ostaje live upaljen. Zamisli da mi namesti neku miliciju. Ej. Ode stvarno. Moram ključ od kuće. Ostaće upaljen live, sad ću dolje. 2 hours later. Skamovala me mala. Dima mali, ja čekam, žvaljuje žvaljavu. Sreća, blizu mi je kući. Nije me mogla izjebat onako tvrdo. A čekaj da vidimo. Možda je dostupna. Ti mene skamovala. No, kako mi se što to znači to? Pa izjebala. Ne, evo, sad će dođe. Kako? Čekaj. Kako bre da čekam, nisam bre napolju. Zima napolju, šta ću ja čekam? Čekaj sekundu. I prošla je sekunda. Čekaj bre. Mnogo si divlja u pičku. Aj čo. Čo. Pa idi da. Idi bre klinka. Me izjebe još. Možda čeka policiju? E moj Alene Ćiriću, brace ti na pevanje, nema od tebe ni goli. Što se kaže, ko se s decom budi upišan, a ja upišan svakako. E ti Bože, skoro me uhapsili, posle radim stream. E ti Bože, Alene moj. Najeba živje. Opa. To je čisto malo. Oslobodim taj. Blokira je broj. Dolazi 100%. Vidim ja po njoj da nije 100%. Dolazi kad ti kažem. Treba si kolima na kvartnjaka da ote... A mogo sam. Mnogo ladno napolju, ljudi, možda kratki rok trebam, će mi bubrezi stradaju, jebote. Costa Rica. Yesi, hello, hola, hola. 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 Hola.
ovog sam istraumirao, džigericu mu istraumirao sad. Šta je ovo, ja še imam kako me skamala neka mala. Šta ona sad, šta ga snašla, kaže, imamo im u žvalju. I mene je tako jedna u Kostarici svojevremeno isto izjebala. Jel tako, Bale moj? Kako? Za kunic. Kunem se keve mi. Evo ga, poslala zvučnu poruku. Mnogo dobro, mnogo žestoka. Ja sam, brate, za 3 minuta, bukvalno, kod Bajne kolibe dođi, brate, što si mi prekinuo vezu? Imam 7%, gasi mi se telefon, 100% sam za 5 minuta, najviše, kako se zove, kod Bajne kolibe, aj dođi. Sad sam navatala net na ulici, brate, tu sam kod Pink Panthera u početku, Adica. Nazovi me odmah, brate, ja se pomeram, neću da stojim nasred ulice, ono, tu sam za 5 minuta. Imam 6%, neću da te čekam, ajde, nazovi me na broj. Da idem auto, da, da idem auto. E? E, gdje si ti sad? Jebote, što si mi prekinuo pozdravljeno sa barom? Pa otkud znam, je... Što ne moš... Rekao sam ti sad, čekaj sekundu, imam 4%, sad sam kod šestice trenutno. Ništa. Treba mi 3 minuta do Bajne kolibe, ako hoćeš izađi... Ti budi na ćošku Slavujeve i Branka Ćopića, a ja ću kolima sada dođem da mi se ne smrzne govno jer napolju zima, jebote. Ko će te čekat? Ajde, ajde, ja sam tu kod šestice, kreni kad... Ajde, ajde. Da idem, ljudi. Ajte, molim, glasanje. Glasajte, majku mu, daj malo, nemaj. Ha? Da idem autom, pa u slučaju da me skamuje, da izađu crnci neki, da me karaju, ja zaključan i gas. Ha? Što mi se, daj, ajde, ajde. Ne idi, ne, idi. A jebi ga, izjebaste me. Idi. Ali autom, idi autom. Kako? Da idem ili ne? Idi. Hej, jebem li vam, sisu! Ostaje upaljen live, znači, live ne gasi me. Ode bubreg. Po! To je sigurno, sigurno je. Kolima, a? Ostavi live i upali Instagram. Neću ka... Isti normalan, kako karanje, bok te. Ostaje live, idemo da vidimo situaciju, ajde. Al mislim da nemam interneta. Moram da vidim da li imam interneta. Ako imam internet, palit ću live, krišom. Iz džepa. 2 hours later. Pa tu su, javi se ljudima, sedila je. Ćao, ček da ostavimo ovo. Mnogo jaka likuša, nije skem. Čekaj, a koliko ljudi gleda? Jel bitno koliko ljudi gleda? Brate, sedi brate. Tu. Sti ćao. Sedi vama da se vidiš. Znam što tu je. Viš, mi smo komšije, brate. Komšije, jebote, ne znam je, prvi put je. Vidim se ovdje. Legalna si, šta si vidjela, 2001. Jel, dobro je kuha, dobar lik, majk. Ne, ja viš da ti pijem, ja pijem samo ovo dusinu. Brate, no što ti? Al mnogo dobra fora. Ćao. Viš kako ti se lijepo javljaju, a? Da, ali pokušam na kondom još čekati. Mnogo dobra fora, ovo ljudi. Ti zarađuješ od toga. Pa je bitno da zarađujem? Ne, nije bitno. Nije bitno, pa. Nego pa ne radim u životu, valjda sve zbog zarade, majku mu. Voliš nešto i se bavi muzikom. Doduše, poznavajući tvoj izgled, jel ti pušiš? Da. Osjetiš se na duvanu, pičku materi. Kada je koristio ovo govno, ja imam ove vejpove i to manje smrdi. Šta je to para, brate? Pa para na paru ide. Oš pičta? Neću, hoću vode, sorry. Vode, aj. Vode. Sve dva, možda se lakše, lepše, upalit ću malo da se ugreješ, ajde. Što piše?
pusti šta oni... Riješi. Pusti! Matice, pusti i kupić. Čak ti sviraš ovdje. Na kraj se lažu ta kuća. Strašno. Ja sam počasni gost ovdje. Izvoli, naravno. Hvala. Kako bi... Ana? Pa drago mi, Ana. Kako komšinica, majko mu? Do duše, ajde, živeo sam ja, ali... Nemoguće te ne znam. Moguće. Aj dobra, mlada je. 10 godina sam stariji od nje. Dobro, likuša je skroz okej. Okay. Skroz si okej, okay. Pa mislim Ana, majke. Ti si jako čudno puno pričaš. Pa prvi, inače sam pričao. A šta, ne bi trebao da pričam. Pa pričaj, brate. Šta si ti u horoskopu? To sam ja tebe tala da pitam. Pa zar je bit... Ja sam Jarac. Nije bitno. Uff, Jarac, pičku, mat. Mnogo mi ne leži jarčevi. Ne znam, imao sam loše iskustvo sa jarčevima. Ja sam mislio da ćeš da me skemliš neku miliciju, a meni, ja sam inače čovjek koji voli, mene inspiriše da se nešto čudno desi. Izazovi. Da. Ja volao da su me uhapsili, ali da znam da prođem, to čisto da vidim kako je. Izazov, brate. Jer osjećao sam nešto ti i sad izaće neka milicija i svi me hapse tu nešto i razumeš. Ali nije, sreća, eto. Jevi ga, ljudi. Dobar si lik, vidi se da si dobrica, nego si mlada si, čini mi se malo si ovako previše egzibicionista. Moramo malo da te dovedemo u red. Uhvatila si se lošeg društva, to odmah vidim. Znači kako je to, to tu neki... Šta? Marihuana, ovo ono. Marihuana, šta? Gde sam ja u toj priči? Brat, što si nisi javio ranije? Kako smiješ, pa gde sam ja? Rekao, mislim u smislu, rekao... Ne valja, skroz mlada si, znaš, da bi trebalo sve poročno. Iskren ti budem, nemam previše tih nekih rap stvari i to. Imam nešto, ali nije to toliko, toliko u tvom fazonu. Nego. Pa ja više volim, kažem ti, ja sam... Ne rekao da samo slušam rap, slušam. Pa, šta znaš, i znaš neke stare pesme ili narodnjake neke? Šta znaš? Šaban Šaović, Sinan Sakić, šta od Sinana Sakića? Jel znaš pesmu? Ne spušta na prozore rolete. Jo, gasi ovaj lego, gasi. Zašto? Zato. Šta? Gasi lego. Odmah plača. Pa nema mi, molim te, alo. Šta još slušaš, šta još slušaš? A, brate. Pa šta, nemaj mi, brate, sestra? A, brate moj. Sine moj, a? Mikri na aparatima. To mi cedam u glavi. A pevaj. Pa što nisam ja džuboks ona kape. Ako se jednom ne vratim, nemoj žaliti, nemoj plakati. Sve što ja rukom dotaknem, ili porušim. Ne spušta na prozore roletne, osmehni se svakom ko te sretne, ne daj suzama da teku ko sa česme. Baš sad do jaja, okej. Tekst. Jeste. To ti kao...